Ono što želim na samom početku ovog razgovora kažem da mi je prvo drago što je Maka ovde. Maka je moje dete i sad kad je vidim, tek vidim koliko sam ostario, jer Maku znam od njene četvrte, pete godine. Maka je bila naša najbolja rukometašica i eto, posle toliko godina Maka je na pravom mestu. Maka je predsednik ženskog rukometnog kluba Pirot i predsednik kluba koji je prošle sezone osvojio prvo mesto i plasirao se u Superligu. Maka i ja smo razgovarali o tome da onaj tim koji je do sada igrao ne može da odgovori zahtevima kvaliteta koji ima Superliga i Maka je krenula na posao, da tako kažem, i juče smo se dogovorili da svoje prve rezultate danas dovede ovde. Tako da, Mako, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje vas naći. E, ti ćeš sad da predstaviš ove dve devojčice, a ja ću im reći, devojke, a ja ću im reći dobar dan i dobrodošli u Pirot i u naš radio. Hvala, dobar dan. Izvoli, Maka. Da, hvala, pre svega da se zahvalim na lepim rečima. Ja tako mislim. Pa nadam se da je tako. Pored mene je Danijela Gričak i Milica. Milica prezime? Milović. Milica Milović. Milojić. Milojić. Da. A mi smo imali fudbalera iz Knjaževca koji je igrao ovde, doktor Milović. Mali, on dobar igrač. Poznato mi je, da. Digresija. Da, poznato. Nema veze. Mako, najpre, generalno, naravno da je bilo potrebno da se ekipa pojača. Krenuli ste s pripremama. Ja sam juče napisao na portalu da će ti najveći problem biti da obezbediš sredstva, ali bit ćemo tu svi zajedno. Dakle, prvi utisci. Pa, pre svega, krenuli smo juče sa radom, treniraju dva puta dnevno. Nadam se da ćemo izgurati do kraja. Pokušavamo nešto da napravimo neki tim koji može da se nosi u većem rangu. Mislim da nam to za sada dobro ide. Nadam se da će nove igračice da se lepo uklope, a mislim da su i ove naše već to pokazale, prihvatile su ih veoma, veoma dobro. Kad je u pitanju organizacija kluba, treba obezbediti sredstva. Naravno, nemate još informaciju koliko će ekipa igrati ili imaš neku pretpostavku? Za sada su postojale dve varijante. Da se liga deli na dva dela, da bude, kako da kažem... Što bi bilo dobro zbog troškova. To bi bilo, da, još bolje. To bi bilo, da kažem, ovaj južni kraj i bila bi putovanja kraće, što bi nama više odgovaralo. Međutim, mislim da nema dovoljan broj ekipa koje u suštini financije... To je veliki problem ženskog rukometa, da. Financije su veoma bitne i mislim da će najverovatnije 99% biti ova veća jedinstvena liga gde će putovanja biti najviše u Vojvodini. Da nabrojimo neke ekipe koje su tu, ako imaš informaciju. Čisto da naši gledalci razumeju da se radi o veoma kvalitetnoj ligi. Pa tu je Indija, tu je Minakva, Vrbas, znači to je... Dovoljno si rekla. Požarevac. Sad da se izvinim mlađoj koleginici, Milojićki, ali za tebe Kričak sam čuo. To si najbolji strelac i to je kao kad bi neki poznati fudbaler došao u Radnički, ja to tako doživljavam. Pa najpre malo o sebi, o svojoj karijeri. Ti si iz Blaca. Da. Pa, Blac imao jaku ekipu jedno vreme. Da, jeste. Igrao je prvu ligu nekada, ali sada sve se promenilo. To bez financija, bez ičega, malo mesto, ne može da zaživi. Ne može da zažive svi sportovi, odaberu jedan, pa forsiraju. Tako da, što se tiče mojih golova i što sam najbolji strelac ove sezone, to nikako ne bi postigla da nisam imala podršku sa igračica iz Blaca, jer oni su mi pomogle to i da uspem i da napredujem, da čuje neko za mene da me vidi, jer je i liga slabija bila dosta. Tako da, mogu da kažem da ovo je sad pravi izazov za mene. Tek sad ću da pokažem ko sam, šta sam u jačoj ligi, gde su mnogo jače utakmice, gde će da nam bude teška svaka utakmica, da se borimo za taj opstanak
i ja se nadam da ćemo da uspemo i da se održimo. Jesi igrala još u nekoj ekipi? Da, kada sam upisala fakultet u Nišu, krenula sam u Crvenom krstu, tada druga liga. Posle sam prešla u Neisu, prvi tim, igrala 2 godine i nakon toga, po završetku studija, vratila sam se u Blace i eto sad ponovo... Ajde, ja pitam kao na ispitu, aj sad ti pričam malo o sebi. Milička. Ja sam iz Knjaževca, prošle godine sam igrala za ekipu Metalac iz Kraljeva. Igrala sam Super B ligu koju ćemo mi ove godine da igramo i nadam se da će to neko iskustvo od godinu dana da se sada vidi, da ću bolje, još bolje da se snađem i da ću da pomognem ovoj ekipi koja je sada nova tu da zajedno postignemo one rezultate koji se očekuju. Prvi utisak, kako ste primljena i prvi utisak, vi se znate sa rukometašicama sigurno. Pa da, bile smo protivnice toliko godina unazad i sada kada smo došle stvarno su nas prihvatile, zovu nas da idemo na piće, da pričamo, da se smejemo, što više da se zbližimo kako bi nam bilo lakše sutradan na terenu. I mi smo naravno otvorile svoje srce i nadamo se da ćemo još više da se sjedinimo kako odmiče vreme i da će to da budu dobre utakmice i za vas, a i za nas. Nadam se, hala će biti puna, pirot voli rukomet. E, mi se nadamo i pozivamo, da. Apelujemo na da. Građane. Da... Ima vremena, zvaćemo stalno. Da. Tvoj utisak prvi? Ja sam zadovoljna kako su nas prihvatile devojke ovde. Stvarno je sve onako pozitivno, što je najvažnije, da možemo i da radimo. I bitno je da na terenu budemo kao sestre, da bi to... funkcionisalo da bi imale dobre rezultate. E sad, pretpostavljam da ti igraš ili centralnog ili beka, šta igraš? Pa igram sva tri beka. Sva tri beka, ti? Srednjeg beka, levog, snalazimo se. Mislim da ćemo da se dopunjujemo više. Da. Dobro, ligu znate ili ne znate, ali ja se nadam, mako da nećemo igrati samo jedno leto, kako se to kaže. Ja se barem nadam da će... barem kada bude onaj rebalans budžeta, biti neko povećanje da bi mogla da ostanem u toj ligi. Bez finansija to vrlo teško. Ako sam te dobro razumeo, kad smo razgovarali one večeri, s obzirom da si dovela dva dobra igrača, tvoj najveći protivnik bit će finansije. Finansije, da. Dobro, pomagat ćemo, neka čuju i drugi. Pa, glavni sponzor je opština, mislim, sponzor, znači bez njih to ne bi ništa bilo, ali ja se nadam da će još neko da se priključi opštini, neki sponzor i nešto, ne znam. Evo, ovom prilikom pozivam sve ljubitelje sporta koje su u mogućnosti da pomognu naš klub. Odlično. Kako prvi utisak u Pirotu? Pa nismo mnogo mogle da vidimo. Neću da vas pitam koje ste kafiće upoznali, ali čisto onako generalno, kao grad. Pa generalno kao grad nam se sviđa. Stvarno imate stvarno lepo i pejzaže i kafiće i hrana vam je dobra. I bazen. E, još nismo na bazen. Sutra. Još ništa. Mako vodi ih na bazen. Sutra imaju trening. Posle treninga imamo relaksaciju. Ti kako utisak? Pa mali je grad, simpatičan je, sviđa mi se kej, tu i šetamo, treniramo. I centar je lep, stvarno zadovoljno smo. Mislim, u suštini 2 dana smo ovde, ali verujem da će to sve da bude okej. O momcima neću ja pitam, za to ima vremena. Mako, poruka, osim para, jesu ostale sve druge? E, to sam baš upravo htjela da kažem. Imamo još jednu devojku koja je isto rodom iz Knjaževca. Ona je udata ovde, sad da možemo da kažemo. Oho, Snaja. Snaja, da, piroška Snaja. A možda si ona udata, samo polako. E, samo polako. Sve je moguće. Da. Da će Bog. Košarkaš jedan se oženio ovde, tako da... Jedan fudbaler se oženio. Da, ništa nije slučajno. U pitanju je Jovana, kako beš, Ristić Nikolić. Ona... Ovo Nikolić je pirotsko. Da, da, pirotsko. Ona tek treba da uđe u formu, pošto 2 godine nije trenirala, postala je majka u međuvremenu. Ostalo povećanje sve su ove naše. Vraća se, polako se priključila Sanja Aleksov Cvetković. A, bravo. Ona je izrazila želju da se priključi timu i ona polako mora i ona da malo duže trenira, pošto je isto postala majka. Tančićke su tu. Sestre Tanči su tu. Ivana Savić trenutno je u Boru zbog
privatnih problema. Nadam se da će vrlo brzo da se priključi ekipi. Aleksandra Pešić. E, to pitanje. Aleksandra Pešić je dobila zaposlenje u Nišu. Pitanje je koliko može ona da nam pomogne u ovom delu. Mi smo je zamolili kad god je u mogućnosti da dođe i priključi se timu, ali to je sve pitanje. Ostale su sve naše ove, neke su izražile želju zbog posla i obaveza da nisu u mogućnosti da treniraju. To su Aleksandra Jovanović, ko beš još? Dragana radi isto, ali dolaze će na trenizima ako je poslepodne na poslu, prepodne će biti na treningu i kontra. U suštini to je to. Evo sad u toku su razgovori sa Ivanom Ćiritikom, pošto moramo da se dogovorimo oko finansijskih sredstava. Prvenstvo kad počinje? Prvenstvo se, to još se ne zna, još ni to je liga, ali krajem septembra bi trebalo biti. Dobro, imate vremena da se spremite. Imamo i turnir u Bugarskoj. Eto, nadamo se, kao već 3 godine sarađujemo sa ekipom Slivnica. Uh-huh. Iz Bugarske. Oni prave taj turnir, međunarodni turnir. Tu je bila prošle godine ekipa iz Makedonije. Uh-huh. I kad je to? To je, pa mislim da je tu negde početkom septembra. Dobro, ima vremena da se spremite. E sad se samo tu razmišljamo, kao prošle godine, one su bile naši gosti za Dan grada. Smo imali tu kao međunarodnu utakmicu, bile su tu naši gosti. Nadam se da ćemo uspeti da obezbedimo da i ovog puta da ih ugostimo. Mako, želim ti prvo da pobediš financije, a za sve ostalo nadam se da će biti dobro. Devojke, dobrodošli u Pirot. Hvala. Ja vam želim da se radujete u Pirotu iz mnogo razloga i da tamo na kraju prvenstva svi zajedno slavimo vaše dobre igre. Viđat ćemo se sigurno. Neka je sa srećom. Hvala vam puno. Samo mogu da dodam još, evo, ajde da pomenemo ove neke sponzore koji su se malo priključili. Ajde, može. Pa, na primer, gospodin Adnan Biščević je izrazio želju da nam tokom gostovanja da sendviče za Ponetišto, i to je jedna vrsta pomoći. Sve je značajno. Sve je značajno za naš klub. Gospodin Veroljub Đurić je bio isto uplatio neka finansijska sredstva. Nije bitna cifra, ali važno je svako da neko hoće pomoći. Tu su Strajt i Komunalac i Dunav osiguranje. Odlično. Biće ih još sigurno. Nadam se. Neka se sreću. Hvala.